moj mali brat George, ovo je mama prase, a ovo je tata prase. Pepa prase. Georgeov rođendan. Danas je George'u rođendan. Rano je jutro. George, još je rano. Dinosaurus. Vrati se nazad u krevet. Izgleda da je neko ustao prilično rano. Srećan rođendan, George! George me je probudio. I ti si na svoj rođendan budila sve nas. To je drugo. To je bio moj rođendan. A danas je rođendan George'u, Pepa. O, srećan rođendan, George. Evo ti poklon, George. Dinosaurus! George, znala sam da će da bude neki dinosaurus. Ho, ho, ho! Pritisni mu stomak. To je strašno. Ja sam ti napravila rođendansku čestitku. Da li možeš da pogodiš šta je na slici? George ne može da pogodi. Htela sam da ti naslikam cvet. George ne voli cveće. Ali na kraju sam ti naslikala... Dinosaurus! Divna je slika, Pepa. Jeste, odlično slikam. Sada idemo na jedno posebno mesto. To je iznenađenje za George'a. Jupi! Idemo! Gde to idemo? Vidjet ćeš. Porodica kreće ka rođendanskom iznenađenju za George'a. Da li idemo u cirkus? Ne, idemo negde gde je isto tako dobro. U bioskop? Ne, mnogo bolje. Jednostavno ne mogu da pogodim. Gde li to idu? Stigli smo. Porodica je stigla u muzej. Zašto smo došli u muzej? Hajde, vidjet ćeš. Šta može da bude rođendansko iznenađenje za George'a? George, šta najviše voliš na celom svetu? Dinosaurus. Dinosaurus. Rođendansko iznenađenje za George'a je obilazak dinosaurusa u muzeju. Opet ti šašavi dinosaurusi. Dinosaurus. Ne plaši se, George. To nije pravi dinosaurus. To je običan robot. Pogledaj, kad stanem na ovo mesto... A sada imamo još jedno iznenađenje. Iznenađenje! Gospođa Zeka je George'u napravila rođendansku tortu. Da li neko može da pogodi kog je oblika torta? Torta dinosaurus? Jeste? Kakav neverovatan pogodak, Pepa! Srećan rođendan, George! Imamo još samo jedno iznenađenje. Za mnom! Koje li je poslednje iznenađenje? Šta ti misliš, Pepa? Sigurno ima neke veze sa dinosaurusima. Šta je to? Moram još samo da ga napumpam vazduhom. Znam, to je gumeni zamak. Pepa voli gumeni zamak. Ali ako je to za George'a, zašto nije nešto što ima veze sa dinosaurusima? To je dinosaurus! Gumeni dinosaurus! George voli gumenog dinosaurusa. Svi vole gumene dinosauruse. Ovo je divno! Srećan rođendan, George! Uloge tumačili Jelena Đorđević, Ana Popović, Darko Tomović, Ana Marković, Marko Mrđenović, Zoran Ćosić, Valentina Pavličić, Jelena Stojiljković, Ivana Aleksandrović Ajvi. Sinhronizacija i tonska obrada, studio Loudworks.